žena. Evo, prelepo. Kako se nosiš s ovim nenormalnim vrućinama? Ja, mnogo je vruće, ali eto, kao i svi ljudi, malo klimatizuješ, malo plivaš, malo se lepezom onako, malo sediš i meditiraš i to je to, prosto par dana još ti proći će, izdržat ćemo. Indira, šta kaže? Jel na bazenu ili na moru? Pa i na bazenu i na moru. Indira, šta kaže struka? Kako da se rasladimo u ovim toplim danima? Evo, a vi, moja struka umjesto, kako kaže da se rasladimo? Vaša struka umjesto Nade Macure, evo vi da nam kažete. Pa ja kažem, ako negdje imamo neku tekuću reku, potočiće, nije bitno šta god, da ljudi malo plivaju, ko ima bazen, sve zavisi kako su nam mogućnosti, šta imamo, malo da klimatizujemo, ventilator i prosto voda, da se pije što više. Da. I malo limuna, ovog soka i to je to. Jeste. Da li ste vi onako letnji ili zimski tip? Ja sam osoba koja jako voli kad je hladnije. Nisam ja neko, ja sam rođena u junu mesecu, ali ne volim ovako ekstremnu toplotu, baš ne volim. Ja volim kada pada kiša, jedan me prijatelj iz Zezve kaže, kako ti voliš da pada kiša, niko ne voli kišu. Pa volim, meni je kiša nekako čisto nešto, nešto što čisti pasionu, prosto prirodu. Volim kišu, volim sneg, volim sunce, volim sve da je dozirano, ne volim samo jednogodišnje doba, nego volim četirigodišnje doba. Ali večeras ćete vi svojim hitovima zagrejati ovdje atmosferu, pa ćemo se nekako raskladiti. Interesuje me, da li ćete u svoj repertoar uvrstiti ovaj hit koji je trenutno razvalio na društvenim mrežama, ide nešto kao wow, level up, gang gang, nikad nisam slavio rođendan, rrrr. Čije je to pesma? To su izmislili, to je nešto apropo vojaža. Wow, ja nisam ni čula. Eto koliko sam ja u toku, nisam ni čula, nemam pojma. Niste čuli taj hit? Ne. Pa to kida trenutno na mrežama. A, posle ću kad se završi večeras, sutra ću da može. Potražim da čujem. E, ali Indira, večeras nekako čini mi se cela atmosfera ovde podsjeća na vaš spot za pesmu Pije mi se pije. Opet u klubu, opet u separeji, opet razni ljudi. Kako biste sad reagovali kada biste vidjeli recimo dva muškarca da se ljube usta? Kao u vašem spotu što je bio slučaj. Tada, to je bilo za to vreme, tada. Pa, znaš kako, pitaš pogrešnu osobu, ti znaš da ja nikada neću ništa ni protiv koga reći, prosto sam takva osoba, smatram da svako od nas ima pravo da svoj život živi i kreira onako kako on može i želi to. Ko se s kim ljubi, šta ko radi, ja apsolutno sam po pitanju toga vrlo jednostavno ravnopravna žena, ako se ljudi vole, neka se vole, u kojoj fazi, na koji način, bitno samo da niko nikome ne nanosi bol, patnju, povredu i tako dalje. A u tuđe živote nikada ne želim da ulazim, prosto zato što ne želim da niko ni u moj život uđe. Želim da imam svoju neku privatnost, da se zaštitim, prosto mislim da je to negdje jako bitno svima nama. Ajde vi mladi, koji ste mladi, pa tek je onako erupcija u vama života i naboja i svega, ali kad nekako idu godine, onda prosto shvatite da želite imati taj jedan mir koji vas hrani, koji vas leči. E, ja tako živim. Koliko je bilo teško sačuvati privatnost od medija? Vi ste jedno vreći koji je imala neke skandale u karijeri? Pa ja sam, eto, da kažem, mač sa dve oštrice. Možda je moja karijera i sve moglo da ide u nekom potpuno turbulentnije pravcu da sam ja bila skandalozna osoba. Ali ja po prirodi nisam takva i ja, ako se nešto otvori neki skandal, neka priča, ja jednostavno samo se povučem i ne želim da rasplancam, ne želim da komentarišem i da demantujem, zato što svaki demant je nekako pravdaš se, a ja nemam potrebe za tim. Evo, da se pitam, mnogo naši kolegi se žale, ne krije im to što je ekspansija društvenih mreža, trenutno, na svakog nastupu može snimiti bilo kako kada. Gledajte vi posle svakog vašeg nastupa, pravistavate iz društvena mrežama, gledajte šta se spasuje, šta se šeruje. Pa ja i te društvene mreže, da ti kompletno to sve dozirano. Sve ono što, kada uzmem i pogledam, što me na neki način uznemiri, ja to neću da gledam. Jesam obaveštena i treba čovjek biti o svemu obaveštena, ali ne pošto po to, da to nekako ide protiv tebe. Ja nemam ništa protiv toga da publika snima, slika, dakle sve je stvar u nama. Ako sam ja došla večeras provokativna, pa ne treba da se čudim ako me neko slikao i snimio u tom izdanju. Ali ako sam ja došla, kako jesam, smerno obučena, nema tu baš šta mnogo da se razotkrije, jel tako? Eto to, sve ide to sve s godinama, da. I ja sam nekada, kad sam tek počinjala, dakle,
nosila sve što nosi danas mlade devojke i to, ali... Štikle na noge. Tako je, ali sad... Gola ramena. Apsolutno, uvek. Žena uvek treba da bude lepa, doterana i da pokaže sve ono najlepše što ima, jer zašto imaš to, pa pokaži. Tako da ja sam uvek za to da kada vidiš lepu mladu ženu, muškarca, stvarno treba da vidiš sve, ne treba sada da to bude sve ovako na dlanu, jer nekada su lepše stvari koje su upakovane. Ne znam da ste ispratili na drugim razpravstvu učinio snimati Alena Islamovića sa jednog koncerta u kolicima, više da je imao neku operaciju, da ste se čuli možda? Nisam. Kad je to izašlo? Pre možda neki sat vremena. E, nisam. Evo, ja sam se spremala, bila sam kod Laze, nismo se vidjeli dugo pa smo pričali o svemu ono, ali nisam, eto, poslije ću se javiti Alenu da vidim šta se dešava. 2004. godine i 2020. godine, 2004. radili ste kao blag verziju vaših puteva i 2020. godine ste zato snimali spotove za nove verzije. Remake-ove, da. Remake-ove, da. Jeste. Kada ćeš novo i da li se spremi u koncu zonu? Radi se novi CD, to sam rekla. Radi se novi CD i onda to treba da bude Indira i nova epoha. A dok ne bude bilo tako, neće ga biti. Indira? Pa ja mislim da pesme moraju da nađu nas. Kada god ideš nešto da tražiš i da hoćeš pošto po to, to je prosto nemoguća misija. Mislim da negde sve je predodređeno kada će se šta desiti. Pesma prava sama nađe svoj glas, svoj vokal, ja u to verujem. Kako ti je vaša kolegica izbacila albume i singlove, da li ste vi nekog imali prilike da čujete i da kažete da vam se onako baš dopada? Pa jesam, ja sam recimo Andrejana Čakić je izbacila među prvima negde, ja sam je baš pohvalila, ima jako lep CD i vidi se da je trud i maksimalno uloženo. Posle nje, da, i Barbara Bobak je nešto izbacivala, devojka je baš onako u hajpu i super je. Sad me podsjetite ko je još... Jeste, ona je na svoj način jedan potpuno drugi, da kažemo, stil, ali je originalna i sjajna devojka. Da li ste primetili na vašim nastupima sve češće mladi nekako ne ustaju, ne provode se, više to neko posiranje, da li vi primetujete to kako su na vašim nastupima? Ja ne, na mojim nastupima svi ljuskaju, pevaju, plešu, plaču, dakle, ali zaista, na mojim nastupima, stvarno je publika divna i ja sam presrećna što imam, eto, takve ljude koji dolaze i devojke i sve su to mladi ljudi, devojke, mladići, znači, od da kažem 18 godina pa do 40 godina, znači generacija. Da li ste videli što je pesma Lucifer od Jelene Karleuše osvojila Aziju? Ona je danas se pohvalila na, ona se danas pohvalila na društvenim mrežama. Neka, ja je... zaista, ja, meni je mnogo drago. Jel da? ja znam da Jelena želi proboj na to neko inostrano tržište, samo neka joj ide. E, ko će je to inostranstvo? Ko će je taj Hollywood izgleda? Ako, pa ona sve svoje daje za to. A kada ti želiš nešto, jako želiš i jako to privlačiš, to mora da se kad tad desi, ta erupcija. Jeste, ali često je osporavana od strane... Tako Šuka Dončić je snimio reklamu za Jordanu s pesmom Vici Vilane, vaše koleginice. Ja znam da za vas obožavaju sportisti, to što kaže i su koleginice. Koju pesmu već najviše vole? Ja mislim da Zmaj i Lopov, mislim da i April. Da, to je definitivno. Jer je Zmajski je zaista bogata i dugačka karijera. Da li zanima da li imate neki neostvareni san i u čemu mašta da još uvažete? Pa evo, ja želim sad da uradim taj jedan CD nakon toliko godina. Jedan CD koji će baš onako da otopi sva srca. A posebno moje. A kada ćeš još opet od nekim velikim koncertom? Pa posle tog CD-a. Ti bi lako mogla napraviti svaku arenu. Posle tog CD-a onda bih voljela da uradim jedan veliki koncert u Beogradu, pa po regionu, tako po jedan koncert, ali... Da, ja, možemo dugo da čekamo ili uspore? Pa mislim da nećemo dugo čekati. Pitanje je, dakle, ova godina ili sledeća, to je definitivno. Indira, nedavno je JK imala, da kažemo, neki sukob na neki način sa Vojažem, sa Crnim Cerakom, oni su, kako da kažemo, usporavali na neki način i to njeno, taj njen nastup na Music Weeku i u fazonu su kao da ne treba uopšte da nastupaju zajedno, malte ne ono koji ja uopšte nisam za ta podela. Aha. Zašto? Okej, ja nemam ništa protiv da se oni koji nisu muzički nastrojeni da se podele.
ali ako je muzika u pitanju, mislim da treba da bude nekako svi tu, ako su se već svi našli zajedno na jednoj istoj sceni, mislim da je to jako nešto što treba se ispoštuje između njih. Čemu rasprava? Ali stiče se utisak da mlađe kolege smatraju da starije kolege treba da se povuku, da stariji pevači treba da se povuku. A to je njihovo mišljenje, svako ima pravo na mišljenje. Mm-hmm. Zašto bi ko reagovao na to? Ja kažem, svaki čovjek je kreator svog života, svoje karijere, svoje privatnosti, svog života i to je samo njegovo i ničije više pravo. Jasno. Legitimno, ja stojim iza toga. I hoćemo samo da se ostavimo na Sanju Maletić koja se porodila nedavno u 52. godini. Joj, divno, da. Divno, to sam pročitala. Toliko sam se obradovala, zaista. Sanja, ljubim te, ako svi gledaju, želim ti sve najlepše i hvala dragom Bogu da se ostvario tvoj najveći san. Jeste, Indira, divna si, lepa si, uživaj večeras, moramo te pustimo da pevaš. Hvala vam puno. Uživajte u ovom letu, ostatku.